Gospodine Popoviću, kada se razmatralo usvajanje programa rada mera Fonda za razvoj poljoprivrede, što ste vi objašnjavali i iznosili neke bitne činjenice, naravno program je usvojen, ali kako komentarišete to da se malo diskusija proširila, otrgla kontroli i sam tok sednice tokom te tačke dnevnog reda? Pa, bilo je odbornika koji su imali diskusije u vezi s ovim programom, naravno bilo je odbornika koji su zloupotrebljavali ovu temu i bavili su se tigrom, 1. majem i drugim stvarima, ali to je jednostavno njihovo pravo da koriste sva demokratska sredstva za saopštavanje nekih svojih političkih poruka biračima ili građanima Pirota. Za mene najvažnije je da je veliki broj odbornika razumeo i shvatio ovaj program. Ja sam uspeo da odgovorim na sva pitanja, jer ovaj program je pre saglasnosti koje je dala Skupština opštine, dobio saglasnost i od strane Ministarstva poljoprivrede. I kada mi na lokalnom nivou diskutujemo o takvom jednom programu, to je samo tehnička procedura da bi program bio usvojen. Ljudi iz Ministarstva poljoprivrede su dali pravu ocenu o kvalitetu tog programa što se tiče deljne subvencije u 2015. godini. I vaš komentar na uopšte na sednicu, atmosferu na sednicu? Pa dobro, sednica je poprilično napeta i pozicija i opozicija koriste svoje pravo da kritikuju ili da hvale i da pričaju po temi tački dnevnog reda i jednostavno normalno za Srbiju.